snimam do 2 ili do 1, idem na avion, stižem na aerodrom, sletim u Dubrovnik, tamo sam oko 4-5 i onda se vozim od Dubrovnika do Podgorice, odigram predstavu koja je u 8, traje do 10. U 10 idem kući na Cetinje, to je još pola sata vožnje nazad i zaspem do 2, u 2 se moram dizati da bih u 4-5 bio u Dubrovnik, da sam sat vremena prije leta tamo i poletim i dođem, ođe direkt snimam opet sutradan.